I pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video na kanalu Farmer Experience DP. Moje ime je Dušan Protić i danas ću vam predstaviti kako radimo jesenju, odnosno jesenju obradu zemljišta i pripremanje za zimu sa Horschovim gruberom. Što se tiče ove teme i samog grubera, do sada u svim mašinama, odnosno slikama ili video zapisima, da god se video gruber, nekako je najviše pitanja ljudi bilo upravo za to, kako se pokazao, kakvi su prinosi posle njega, kako odradi zemlju, da li je dobar, da li se mora orati naredne godine i slično. Što se tiče samog grubera i ovog ovdje modela koji mi imamo, to je Horsch Terran od 3 metra. Mi smo njega koristili na našim parcelama zadnjih 15 godina i nismo imali plug. Sad, prošle godine je kupljen taj plug koji također danas se nalazi na njivi i nadam se da ću se u jednom momentu susresti s njim pa da vam pokažem i kako on radi, odnosno neke osnovne razlike. Također, htio bih da se zahvalim svima koji su zapratili kanal, koji su lajkovali video, komentarisali video i također bih zamolio sve koji nisu, vama to ne znači ništa, ali pretplatite se. To jest ne pretplatite se, zapratite kanal pa ćemo u narednom periodu objavljivati još više videa. Traktor je svima dobro poznat, ovaj put smo se opredelili da ovaj traktor sa redovnim motorom od 185 konja koristimo danas za gruber zbog same širine točkova, a drugi traktor 7080 koji ima 200 konja, njega ćemo danas koristiti za plug iz razloga što su mu malo uži točkovi i više odgovara. A opet u ovom slučaju je sam gruber širi od širine traktora za nekih 20 santima. Sada bih vam prvo pokazao, pošto sam napravio par krugova na ovoj parceli, kako to izgleda kada se odradi s gruberom. Ukoliko možete da vidite, ovdje je bila soja i ovo nije parcela koju smo mi radili zadnjih par godina. Ovu parcelu je radio naš prijatelj, odnosno odradili smo neku zamenu, međutim ove godine nam je on to ponovo ustupio da odradimo. I šta je sad tu zanimljivo? Ova njiva je zadnjih par godina orana, znači ona se sada prvi put radi gruberom posle 3 godine jer je nismo mi radili. Pred usev je bio soja i koliko možete da vidite, počela je i nova da niče. Ranije je pokošeno, malo je bila ranija sorta, ranije je pokušeno i sada sam ja tu napravio 2 kruga. Po meni super izgleda, koliko možete da vidite. Znači, bukvalno je odrađeno tako da kada bi se prešlo setospremačem na proleće jednom ili džerminatorom, naravno vidjet ćemo kakva bude situacija sa korovima na proleće, može da se radi sejanje. Odnosno, i generalno smo pogodili i sam današnji dan je takav da je zemlja dobila određenu količinu vlage, opet nije previše mokro, da izbacuje, kako mi to kažemo, kaiševe, da se ne kruni lepo, da bude mokro, da guši valjak, već bukvalno idealno, tako da zemlju koju napravi veoma sitnu i po meni dosta to dobro izgleda. Zahvat je 3 metra, tako da mnogo brže se radi nego sa plugom. Evo, ukoliko možete da vidite, tamo se nalazi plug naš. Mnogo brže se radi nego sa plugom, veći je zahvat, brzina kojom se kreće traktor je nekih 10, između u stvari 9 i 11 km. U nekim momentima se kreće 9 ako je onako tvrđe, a ako je to lakše može da se kreće u polju C, treća brzina je 11 km, što je zaista super. Što se tiče samog grubera, njega koliko smo već imali prilike da predstavimo, on se sastoji od 10 tela sa ovim Terra gripovima oprugama. Postoje modeli i bez toga, a onda se dešavalo da pucaju šafovi koji drže te opruge, koji drže te sama radna tela, a ne opruge. Međutim, da se ne lažemo, i kod nas se dešavalo da pukne ovaj šaf, ali mnogo manje nego što je to slučaj kada nema ove opruge koje mu omogućavaju pritisak. Ono što se dešavalo na ovom gruberu da pukne jesu uzengije, sad ću vam pokazati, da, evo ih.
ove uzengije se jedino dešavalo da puknu, jer je stvarno valjak težak. E sad, ko malo prati Horša i njihove mašine, vi možete vidjeti da postoje različiti valjci koje možete da kupujete za vaš gruber ili neku radnu mašinu. Mi smo kupili, odnosno ovaj bi bio polovan, kad smo ga kupili dobili smo taj valjak, ali on se nekako u našim tipovima zemljišta dosta dobro pokazao. Sad idemo u traktor, pa ću da vam pokažem malo kako to izgleda iznutra. Sva pitanja koja imate vezano za gruber možete da postavite u komentarima ili na Facebooku. E da, također hvala vam svima koji ste stavili dobre komentare i pozitivne. Zaista to onako ohrabri da nastavimo da snimamo. Brzina kojom se krećemo. Ajde da zatvorimo prozor da biste mogli i da vidite. Ja sam u suštini to pripremio već. C, prednja vuča. Prednja vuča je, ajde da kažemo, upaljena sada. Naravno iz prve brzine se kreće. Prebacimo na napred. I krećemo. Malo je uvek kod ovih situacija gde se i snimam i vozim, onako malo je teže. Međutim, nadam se da sada možete i da vidite kako sam gruber radi. Sad malo ja tu i krivudam, izvinjavam se zbog samog težine da držim i ovaj štap na kom je telefon, ali nadam se da vidite kako to izgleda. Meni dosta lepo, dosta se dobro sviđa, međutim jedini problemi se dešavaju kada ostane puno žetvenih ostataka, tada se dešava da se sama mašina počne gušiti, kao i kada je dosta vlažno, jer što kažu, ako uđete već u decembar sa ovim gruberom, onda preko dana ne može da se radi, isključivo noću, ili ako su veliki minusi kad smrzne, tek tada može da se radi jer se guši sama mašina. Ono što bih vam još pokazao jeste neka brzina koliko se traktor sada kreće, 11,1 km. Vidite kako to izgleda, recimo njiva pored koja je orana i njiva koja je urađena gruberom. Gruberom je njiva odrađena na malo jače od 25 cm, tako da po meni je to i više nego dovoljno za soju koja će naredne godine biti posejana ovde. Hteo bih da kažem da smo mi kod nas na gazdinstvu uglavnom većinu zemlje koju smo, odnosno na kojoj je bila posejana soja, većinu zemlje smo već da kažemo pripremili, uzorali ili podrili i spremili za zimu. Jedini problem koji se tu postavlja jeste što nam je ostala određena količina soje, nekih 25 jutara soje nismo pokosili. Čekamo da udari mraz jer je trenutno veoma visoka vlaga, rod nije preterano velik, otprilike kao i što sam pričao u jednom klipu, ali je sve to problematično jer nema roda, kasnije kad predate s velikom vlagom dosta vam uzmu, tako da za taj deo soje ćemo čekati da udari mraz pa ćemo vidjeti. Takođe, ne znam kod vas kakva je situacija, kakvi su bili prinosi, da li je ostalo još te pokošene soje u vašim krajima. Ako imate želje možete da napišete komentar pa da podelimo neko iskustvo. I to bi bilo to što se tiče ove njive. Sa leve i desne strane vi već možete da vidite kako je to odrađeno. I ajde da kažemo brzina kojom sam se kretao sve vreme, evo, pošto sada nekih 11,8 km i 1970 obrtaja. Najoptimalnija brzina jeste po meni nekih, ajde da kažemo 11 km, kada traktor ide nekih 1800 obrtaja. I to je otprilike onako da se uskladi i neka potrošnja i sve. Ali da kažemo ovde sada ide malo lakše jer mu nije puno, ide traktor ovde malo lakše, ali realno je da nije puno ostalo. Tako da prelazimo na sledeću njivu.
Još jednom pozdrav. Kao što sam rekao, javljam se sa druge njive. Međutim, ono što je bitno kod ove njive jeste da u jednom od prethodnih klipova ste vidjeli kako sam sa ovim traktorom. Sad ću vam staviti sliku koji je to tačno klip. Sa ovim traktorom smo radili tanjiranje. Ono što je tada napomenuto jeste da prilikom tanjiranja na ovoj njivi je bila posejana pšenica, istanjirano je jednom i posle toga smo ostavili da to isprovocira korove. Kao što možete da vidite, ovdje su se naravno pojavili korovi, nije to sad ništa spektakularno puno, ali opet zadovoljavajuće isprovocirali smo ono što je ostalo. Međutim, ono što sam hteo da napomenem jeste da je ovo njiva koju smo već dugi niz godina radimo. I zadnjih 10-15 godina je ova njiva isključivo rađena sa gruberom. Znači nijednom nije orana, odnosno to duboka obrada je rađena sa gruberom. Tako da evo sada, nakon jednog tanjiranja, kada sam došao na ovu njivu, možete da vidite kako to izgleda kada se odradi gruberom. Imaćete priliku da vidite i samog traktora, međutim mnogo je dobro ispalo. Dosta je sitno, nema velikih busa. Kada to udari jedan ili dva jaka mraza, to će bukvalno da se napravi da bude kao pesak. A kao što možete da vidite, pojavio se i korov. Ono što je bitno jeste da, kao što sam rekao, nije to neka velika količina korova, ali opet uspeli smo da, kažemo, isprovociramo taj korov. Međutim, suština je da njive koje radimo dugi niz godina gruberom se mnogo lakše rade i stvarno omogućavaju traktoru da kada radi sa gruberom idu mnogo brže. Ono što možete vidjeti jeste evo, još jedna njiva soje, iako je danas 12. 13. novembar i dalje su ostale soje kod nas u selu. Dosta nije pokošeno. Sad kad će ostali ljudi kositi ne znam, mi smo se spremili nešto da to bude kada malo krenu mrazevi, da odmah pokosimo pa da vidimo šta će ostati. Sada bih vam još jednom pokazao koliko to lakše ide kada je u pitanju njiva koju dugi niz godina radimo, a ne njiva koju smo prvi put počeli da radimo. Svaki put je malo, da kažem, svaki put je malo zeznuto, pošto prelazimo, odnosno jednom rukom sve radimo. Znači ja volim da ga, da kažemo, zaletim prilikom to spuštanja. Prilikom spuštanja mašine i krećemo. Malo glasnije se čuje jer je bio otvoren prozor. Tako da na ovoj njivi, ukoliko može da se vidi, traktor dosta lagano ide u brzini C3, dok je na prethodnoj njivi koju mi nismo radili, već je radio neki naš prijatelj i godinama je radio orane na njoj. Mnogo teže išlo, bilo je busavije, više je traktor skakao, a ovdje to mnogo bolje ide. Ovdje možete da vidite kako i na samoj njivi to lepo izgleda. Znači vidite da je to i kada je tanjirano je bilo lepo urađeno. Sada kada se odradi sa ovim gruberom je stvarno spremno za zimu. Evo još malo da zabeležimo video materijala sa posljednje njive. Morao sam da zatvorim prozor pošto se jako čuje kada je prozor otvoren, a ovako je dosta dobra izolacija u kabini. Evo vidite kako kreće da se približava veče. Onako zaista je lepo na njivi. Evo neki 1810 obrta je 11,8 km na sat, evo 11,9. Međutim stvarno zavisi, sve se osjeti da li je kroz taj prohod prošao kombajn ili ne, stvarno utiče na samu lakoću rada i brzinu koju je moguće razviti. Sad bih hteo još malo da pustim da pogledate kako to sama mašina radi. Ono što je zaista može da se vidi sad koliko u ovom pravcu kada ide sunce jeste da mašina
dosta lepo odradi, iako je zemljište onako vlažno, ali dovoljna količina vlažnosti da ne bude previše suvo, da budu velike buse, a opet ne dolazi do lepljenja na diskove i na onaj valjak koji ume da bude problematičan kada bude situacija da je zemljište jako vlažno. Najteže mi bude kad treba da okrenem traktor, a sve sa jednom rukom i još da držim telefon koliko je moguće pravo, odnosno ravno, pošto ja to snimam sa običnim ovim selfie štapom, tako da nije neka kamermanska oprema, ali solidno to ispadne na kraju. To jest, meni se sviđa, a nadam se da i vama koji gledate snimke. Evo još malo da napravimo kadrova odavde, gde će se možda malo lepše videti u kakvom je stanju zemljište, odnosno kako sama mašina radi. Evo brzina koju razvijamo, možda se kraju, nadam se da vam se ovaj video svideo. Probat ćemo malo da u narednom videu, pošto nisam uspeo da se danas nađem sa Brankom koji je bio na oranju, pa da obuhvatim i u ovaj video. Naredni video ćemo napraviti o oranju, a nadam se da ćemo se do kraja, dok ne pozavršavamo u stvari sve parcele koje su vam preostale, u jednom momentu naći zajedno na njivi pa da snimimo uporedno oranje i podrivanje. Sve najbolje vam želim, još jednom vas molim, stavite like, zapratite kanal, komentarišite, pa da nastavimo sa rastom pratilaca. Sve najbolje!